Vraćamo se nazad u studio. Ko nam se sada priključuje, u nastavku pričamo o koronavirusu. Kao što sam na početku najavila, sa nama u studiju doktorka Sanja Stanković-Đorđević. Jel nisam pogrešila? Niste. Dobar dan, dobro nam došli. Vi radite u COVID ambulanti. Mi danas imamo podatak da je u Nišu zapravo 34 ljudi zaraženo. Takve brojke nismo davno imali. Dobar dan, prvo i sa moje strane. Nažalost, u pravu ste. Još od početka avgusta meseca mi beležimo primetan porast broja novoobolelih. Nama se već od 1. avgusta polako rasti i broj ukupnih pregleda koji se javljaju u COVID ambulanti Duvanište. Ta brojka je poslednjih dana dostigla i preko 500 pregledanih. Od tog brojke prvi put su se javili oko 170 pacijenata. Nažalost, takođe od tog broja, broj koji je dijagnostikovan da je COVID pozitivan je sada dvocifren. Kreće se preko 20 u poslednjih 50-ak dana. Ranije, u julu mesecu, ta brojka je zaista bila lepa. To je kretalo se od 0 do 5 pozitivnih, ali nažalost, kao što ste i sami konstatovali, iz dana u dan beležimo broj porast novoobolelih. Mali predah ste imali, pa možda 2 meseca, ni toliko, tako? Pa od ovog poslednjeg trećeg talasa je najveći razmak, moram da priznam. Između prvog, drugog i trećeg, to je bilo po 2 do 3 meseca. Nažalost, evo, ide nam i četvrti talas. Postoje brojni faktori koji utiču na to. Naša nedisciplina, zatim, nažalost, broj vakcinisanih je negde sada u stagnaciji, što nam nikako ne odgovara. Stariji sugrađani, jako im se zahvaljujem, su, čini mi se, malo odgovorili na to, pa su se i u većem procentu vakcinisali. Mlađa populacija nam je u manjem broju vakcinisana i mislim da je i tu najveći problem, jer oni, mlađa populacija, najbolje odgovori imunološki na vakcinaciju. S druge strane, najmlađi su i oni koji su najaktivniji, najviše se kreću, pa samim time oni, kada se zaraze, najveći procenat ljudi oko sebe inficiraju. Kažem, takva je situacija, ja ih ne krivim, ali oni su nam i najaktivniji. Zato, eto, apel na njih, da mislim da je sada zaista pravo vreme da se vakcinišu. Je li najviše mladih sada, onih pacijenata koji se javljaju u COVID ambulantu? Pa najveći procenat koji se javlja je dalje radno sposobno stanovništvo koje je najaktivnije. Od tog broja jeste veći deo mlađe populacije. Mlađe, to mislim, od 20 do 40 je najveći procenat te populacije. Javljaju se nam određeni broj pacijenata koji se vraćaju sa odmora, gde su bili u kontaktu sa većim brojem ljudi, pa na samim taj način su bili izloženi virusu. Ili su išli u područja gde je broj zaraženih mnogo veći nego u Srbiji. I taj deo populacije nam se sada u većem broju javlja u COVID ambulantu. Kakvi su simptomi sada? Širina kliničke slike i dalje je veliki dijapazon. Od sekrecije iz nosa, koja je sada možda aktivnija, ranije je više bio zapušen nos, sada je to i obimna sekrecija, bol u grlu. Možda je primetno da su to visoke temperature. Ranije je više bila subfebrilnost prisutna, sada su to već odmah visoke temperature, 38-39. I dalje se mogu javiti digestivne smetnje u vidu proliva, mučnine, gubitka apetita. Naravno, nije se izgubio ni od simptoma kašalj. Možda ređe gubitak ukusa i mirisa je sada prisutan ili je češće kod jako mlade populacije, one 20 do 25-30. A, kažem, široki glavobolja. Pacijenti nam se žale da ih često boli koža, jednostavno ne mogu da pipnu svoju kožu koliko ih boli kada se tuširaju, pa samo onaj mlaz vode im smeta. Boli ih očne jabučice, imaju glavobolje koje ne prolaze čak ni na analgetike. Eto, to su neke malaksalost.
a može da zaista prolazi samo, na primjer, sa gubitkom ukusa i mirisa kod nekih. Široki je dijapazon kliničke slike. A je li ima puno uputa sada ka infektivnoj klinici ili ipak uspete vi da zbrinete? Pa, COVID ambulanta pri Domu zdravlja Niš se zaista trudila, pošto nemamo sekundarni nivo zdravstvene zaštite u Nišu, smo se trudili da zaista što manje šaljemo ka infektivnoj klinici, da pokušamo da sve pacijente na adekvatan način i hvala Bogu u visokom procentu izbrinemo i kompletno završimo njihovo lečenje. Tako i sada. Brojka uputa ka infektivnoj klinici su jedan, dvoje, troje u ovom periodu kada je porast broja pacijenata. Naravno, kad su bile one brojke, to je bio uputa ka infektivnoj klinici nula. A upale pluća, kakva je tu sada situacija? Pa mogu da vam evo konkretno iznesem podatke. Otprilike imamo od 10 do 20 grafija pluća koje se urade na dnevnom nivou. U posljednjih desetak dana, ako uzmemo presek, to su 5 grafija pozitivnih po dan. Od 3 do 5 grafija koje su sa pozitivnim nalazom, to znači da pacijent već ima razvijenu upalu pluća. Malo pre dok smo pričale, spomenuli ste mi da i mladi imaju, mogu nekad imati i srednje tešku kliničku sliku, je li tako? Da, prilikom našeg malopredošnjeg razgovora ja sam vam spomenula to da sam primetila da i mlađa populacija, onih koji se nama javljaju ispod 25, sada se javljaju možda sa, da kažem, srednjom teškom kliničkom slikom, odnosno povišena temperatura i drži veći broj dana. Često se javlja i proliv, jako su malaksali i kod njih se javlja kašalj. Izuzetno ređe oni razvijaju pneumoniju, ali to nije bilo u prvom, drugom i trećem talosu ili je to bilo samo prisutno kod osoba sa komorbiditetima, a eto, nažalost, sada u manjem procentu, ali ipak se primetilo da i mlađi mogu da imaju i ozbiljniju kliničku sliku. To im je zapravo jedno i upozorenje. Pa jeste, od COVID-a ne postoje zaštićeni, tako da svako može da teško boli. Zato je i cilj svih nas da budemo društveno odgovorni. Prvo prema sebi, a onda i prema svojim najbližima, a onda kasnije i prema okolini. Zaista smatram ako imamo rešenje koje je tu, a to je vakcinacija, da nije pametno ne iskoristiti takvo oružje u ruci. Ja zaista smatram da virus ne bi trebao da bude pametniji od nas i da ovu bitku možemo da dobijemo svi zajedno, a to je kada stvorimo taj kolektivni imunitet o kome većina priča, ali zaista je tako, to je istina. Istina je da vakcinacija možda ne štiti 100%, i to je tačno. Ne štiti 100% zato što kod svake osobe taj imunološki odgovor nije kompletan, kao što ni svaku osobu kada preleži COVID nije mu garancija da se neće razboleti ponovo. Svako od nas ima drugačiju strukturu samog imunološkog sistema, odnosno drugačiji imunološki odgovor na samu primjenu vakcine. Ali što je veći procenat naš vakcinisan, pogotovo mlađe populacije koje imaju bolji odgovor na vakcinu, samim tim je virus nemoćan. Nemoćan je u smislu da ne može, on ne može da opstane u spoljašnjoj sredini. Znači, mi smo mu jedini rezervoar gde će on opstati, a ako ne može da se prenosi među nama, on će i iščeznuti. Puno se priča i o toj trećoj dozi vakcine. Svi se nekako plašimo, primili smo vakcinu, drugu dozu, posle 6 meseci, da li još uvek imamo antitela. Mene sad interesuje, da li među ovima koji se javljaju kod vas u COVID ambulantu, ima i onih koji su vakcinisani? Ima. Ima i onih koji ne mogu, ima i onih koji su vakcinisani, ali to su najčešće osobe koje su odavno primile vakcinu, januara, februara. I to su najčešće osobe koje su starije životne dobi sa pridruženim bolestima, pa to sve ima neke logike, odnosno medicinskog opravdanja zašto je to tako. Ali pretpostavljam da su simptomi blaži, je li tako? Naravno, pa cilj vakcinacije nije da vi ne možete da obolite, odnosno, nažalost, vakcina nije 100% da vas štiti od virusa.
cilj vakcinacije je da vi ne možete da dobijete tešku kliničku sliku. Šta znači teška klinička slika? Teška klinička slika znači obostrana upala pluća s manjom saturacijom, vašim vapajem za vazduhom, odnosno do toga da vas dovede da morate kasnije, nažalost vam je potrebna mehanička ventilacija, odnosno respirator. Upravo i ona najteže smrt. Cilj vakcinacije je upravo to, da ne dozvoli da vi dobijete tešku kliničku sliku. Jako su, zaista jako retke osobe koje su vakcinisane, ja mislim da ih možemo pobrojati na prstima ruke, koje su obolele sa teškom kliničkom slikom i to su najčešće starije životne dobi ili osobe sa komorbiditetima. Zato se i govori o trećoj dozi vakcine i upravo će biti vakcinisane one osobe starije životne dobi, osobe sa komorbiditetima jer je njihov najimunološki sistem i najslabiji. Je li nama sada Duvanište jedina COVID ambulanta u Nišu? Kako ste sada organizovani tamo? Koliko ekipa radi? Dom zdravlja Niš jeste, ima za sada jednu COVID ambulantu, to je COVID ambulanta Duvanište u Majakovsku BB. To je za sada dovoljno COVID ambulanta, je ta jedna COVID ambulanta. Apsolutno radimo sa po tri lekara u tri smene. Timski na ulazu imamo lekare na trijaži koji upućuju pacijente suspektne na COVID ka ordinacijama lekara na pregled, celokupnu dijagnostiku od laboratorije, rengen aparata, uzorkivača koji rade sve vreme dok radi ambulanta, to je od 7 do 20 časova. Dom zdravlja Niš se je uvek trudio prilikom svakog pika, talasa, kako god, da na adekvatan način odgovori povećanju ili sa druge strane smanjenju broja pacijenata. Tako da mi imamo spremne još dve COVID ambulante. To je ranije COVID ambulanta Čajer i COVID ambulanta Branko Bjegović. Tako da naši sugrađani te strane mogu biti mirni. U svakom trenutku otvaramo i sledeću COVID ambulantu ukoliko to zahtevaju uslovi, odnosno povećan broj pacijenata. Ali bilo bi dobro da nam te COVID ambulante ne trebaju i da povedemo računa i da se vakcinišemo prosto. Naravno, slažem se. Mi moramo da znamo da pored COVID-a postoje brojne druge bolesti. Dom zdravlja Niš se takođe trudi da radi i da bude u službi građana i za ostale bolesti, odnosno da čak sada smo trenutno akcenat bacili i na preventivu i na screening preglede koji su jako bitni. I upravo ako nam se pogorša epidemiološka situacija, trpi onaj deo, ostali deo zdravstvenog sistema jer je veći deo zdravstva mobilisan na COVID. Što se tiče testiranja, ili imate možda prosto podatak koliki je procenat onih koji na antigenu budu negativni, a posle na PCR-u pozitivni? Se dešava to? Pretpostavljam da da. Dešava se. Eto, možda bi ukratko objasnila zašto je to tako, da ne bi ljudi sumljali u testove. Antigenski test je test koji se radi, bris se radi iz nazofarinksa i taj test zašto je nekad negativan, a onda se posle na PCR-u i pozitivni? Zato što taj test ne detektuje niske koncentracije virusa. Zato mi prvo pacijenta šaljemo na antigenski test i to je ukoliko pacijent ima prvih 5 dana simptoma, jer je tada taj test i pouzdan, specifičan je 100%, senzitivan negde 98%, 96% da budem preciznija. Ukoliko je pacijent negativan na to antigenskim testu, on je gotov za 15 minuta, 15-20 minuta pacijent sačeka. Ukoliko je pozitivan, to je to, on ima COVID, jer, kažem, senzitivnost testa je 100%. Ukoliko je pacijent negativan, onda se radi PCR test, to je isto bris, ali iz nazo i orofarinksa. On je zlatni standard i dalje u COVID sistemu, jer on detektuje i najmanju koncentraciju virusa u ovom delu tela. Ali onda tu znači postoji opasnost ukoliko neke zemlje, na primjer, dozvole ulazak sa antigenskim testom ili ulazak na festival možda neki sa antigenskim testom, možda neko tako
prođe, a da je pozitivan na koronu, je li tako? Pa da, ali to je zaista jako mali broj pacijenata, zaista jako malo broju pacijenata govorimo, jer prvo su to onda ljudi bez simptoma, ako tako gledamo. Ne verujem da će neko ići na festival ili na putovanje bolestan. Opet, kažem, zaista, ja mislim, to o minimalnom broju osoba govorimo da mogu da budu pozitivni, a da je to antigenski test pokazao da je negativ. Sanja, ste vi od prvog dana u COVID ambulanti? Jest. Dakle, to traje 2 godine i svima je preko glave što se građana tiče. Pretpostavljam da i vi prosto čekate dan kad će to proći sve, ali nekako mu se ne nazire kraj, nažalost. Ali kada vam je onako bilo najteže, ako pogledamo ove skoro 2 godine? Početak. Početak, jer uvek imate najveći strah kada imate najmanje znanja. Sada o COVID-u mnogo više znamo. Znamo način lečenja, imamo širi dijapazon i lekove i načina na koji ćemo pacijenta sagledati, zbrinuti, lečiti. Tako da smo mi sigurniji u sebe, samim time manji je strah i nama je lakše. Teže nam je kao građaninu, zato što je to, kao što ste i sami rekli, jako dugo traje. Verujem da je svima, kad spomenete COVID, naježite se, ali to je realnost. To je naša realnost. COVID neće proći. Mislim da COVID neće proći. Mislim, ja sam bila presrećna, evo, sećam se sada, nakon prvog talasa i ono brojka nula, mi smo bili presrećni i mislili smo da je to ukinuto vanredno stanje, ali evo, nažalost, nismo bili u pravu. Zarazna je bolest. Virus je podmukao, inteligentniji od nas, pa se snađe. Uvek kada mu nisu uslovi povoljni, on se povuče, odnosno uvek je u par osoba. Dovoljno je da mi budemo nedisciplinovani, odnosno ljudi su komunikativna bića. Stalno smo u kontaktu jedni sa drugima. Tako da lako je prenosiv. Kod ovog virusa je takođe opasno to što stalno i mutira. Vidimo da evo već nekoliko mutacije je preživeo. Odnosno, virus prilikom svake mutacije postane ili otporniji ili pronađe novi način kako bi opstao. I on se bori kao što se i mi borimo, nažalost. Tako da je više infektivniji, transmisija mu je lakša. Šta to znači? To znači da sada možda za prenos mu treba, čak i pri manjoj distanciji, lakše prenosi, duže opstaje u spoljašnoj sredini, tako da veći broj osoba mogu biti zaražene. Sve su to minus za nas, nažalost plus za njeg. Ja sam par puta snimala rad, organizaciju COVID ambulante. Snimala sam kako vi kao lekari sarađujete i sa medicinskim sestrama i sa drugim osobljem, sa spremačicama zapravo. Koliko je važno da ta organizacija koja je na izuzetnom nivou u domu zdravlja u COVID ambulanti? Pa moram da kažem da sam ja, neću biti skromna, ali jako sam ponosna na dom zdravlja, na COVID ambulantu, na naš menadžment koji nas uvek podržava. I uvek smo imali široke ruke, šta god nam je trebalo, uvek je bilo tu, od da se jako dobro organizujemo, da radimo timski, nije bilo ne mogu, neću, sada mi je teško i na 40 stepeni, verujte, smo radili kao što smo radili, to je strašno. Upravo tako, kao što smo radili na minus 20. U jednom danu se reorganizujemo, otvori se nova ambulanta, pojačavamo timove. Apsolutno smo se prilagođavali epidemiološkoj situaciji koja se nekad znala menjati iz dana u dan. Nijedan od naših pacijenata smo se zaista trudili da ne oseti bilo kakav problem koji može da se desi tokom rada ambulante. I zaista moram da pohvalim celokupno osoblje, od spremačica, medicinskih sestara, tehničara, uzorkivača, lekara na trijaži, to su naši najmlađi lekari, do lekara u ordinacijima. Kažem, moram da pohvalim i menadžment, jer je zaista kao kapetan lađe koji nas usmerava i uvek je tu za nas.
Zašto? Zato što mi smo lekari, mi smo zdravstvena ustanova koja je tu zbog naših građana. Ako mi nismo tu za njih, ko će biti? Koliko uspete, koliko možete zapravo da izdržite pod tim skafanderima? I par maski, i viziri, i svašta nešto? Naš rad smo organizovali na taj način da se radi u tri smene. Od po 4,5 sata, to je to su 4,5 sata u samim ordinacijama, pregledi lekara traju sa pacijentima, znači njihovo radno vreme je u ordinacijama 4,5 sata, taj rad, zato što na taj način je organizovan, je to vreme najefikasnije da lekar bude usredsređen na pacijenta i da može na najbolji način zbrinuti iste. Naravno, tu je i ostalo vreme koje lekari provedu na drugim radnim zadacima. Pa i teško je i nije teško. Već ste navikli. Navikli smo. Je li vas plaše ove nove varijante virusa? Lambda, Delta, Soj? Pa plašemo u tom smislu što možda još uvek nemamo dovoljno podataka o načinu na koji oni sada deluju, odnosno po čemu su drugačiji od svojih prethodnika. Jel možemo neku poruku za građane još jednom za kraj? Evo, ja bih zaista apelovala, nemaju razloga da se boje vakcine. Zaista nemaju razloga da se boje vakcine. Mogu da se konsultuju sa svojim izabranim lekarima ukoliko im su im potrebne neke dodatne informacije što se tiče vakcine, što se tiče odabira kojom vakcinom da se vakcinišu, šta je najbolje i najadekvatnije za njih samih pojedinačno. Naši lekari, njihovi izabrani lekari su im zaista na raspolaganju, uvek mogu da dođu kod njih, da se savjetuju sa njima. Također, pošto je Pfizer odobren i za decu od 12 plus godina, pedijatrijska populacija također može otići kod svojih izabranih pedijatara, da se posavetuje kada, kako, na koji način mogu primiti vakcinu, jer zaista mislim da je jedini spas za nas vakcinacije, jer to su pokazali i brojke, to je pokazala i statistika. Između 3. i 4. talasa je bio najvećeg razmaka, tako da kasnije su bile i najlakše kliničke slike, pogotovo kod vakcinisanih osoba. Tako da, kažem, to su statističke podatke, o tome govori nauka, ne same reči. Hvala vam puno za izdvojeno vreme. Hvala i vama na pozivu. Eto, čuli smo savete doktorke Sanje, pa poslušajte ih, a mi da vidimo šta nam poručuju naši prijatelji iz Dagija Plus.